Ljudi moji, Branko se sprema za odlazak u Ameriku, nazad na koledži, pošto ga neće biti do kraja ove godine. Kalendarske. Kalendarske, pa... Druge nema. Vreme je za Brankovu nedelju. To znači 7 dana gledanja ove blentave face u različitim fudbalskim izazovima. A prvi... Šta miš, da li ću smorim ljude? Već jeste. Ne, pišite u komentarima ko je najzanimljiviji na kanalu. Branko! Ne, mi svi volimo Branka i ako se danas budemo prozivali, to je zašto se volimo. To je zašto se mnogo volimo i hoćemo da napravimo da bude što zanimljiviji klip. Ovo polje gde se mi nalazimo trenutno je polje iz kog ne smemo da izađemo kad budemo pimpoli random predmetima, a to je ono što danas radimo. Prvi random predmet, Branko, kojim ćemo da počnemo, bit će jastuk. Izvoli. Ovo je jastuk koji ću da ponesem da spavam u avionu. Da bi mogao mirno da spavam. Zato sam ga uzeo. Imamo po 2 pokušaja da ispimpujemo što je više moguće puta random predmetima. Prvi je jastuk, jer ako nemate loptu kod kuće da vidimo čime može da se pimpuje. Da li spavaš mirno pošto ću da pimpujem posle tebe i možda imati više od tebe? Vidi, stvarno mirno spavaš. Si završio sa glupostima, Branko? Vreme za prvi pokušaj. Može. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sam navikao da budem tako u nekom kocki, neka 16 metara. Pa ti si navikao da budeš ograničen, Branko, ja mislim da je to od rođenja, tebi je ovo nikakav problem. Ne, ovo je meni previše prostora. 10 iz prvog pokušaja. To nije loše, iskreno. Pričaj malo sa mnom dok pimpuješ. Tišina, Branko! Tako ćeš više se skoncentrišeš dok pričaš sa mnom. Koliko je to, vidi ga. Opa, 9. Kako 9? Mora da je bilo 2, a? 9. Nisam brojio. Zaporio sam da brojim. Pristajem na 12. 11. 100% je bilo više. Okej, slušaj, 11,5. Ako ispimpujem 12, ja sam pobedio. Ako ispimpujem 11, ja sam izgubio, razumeš? Ti imaš 11,5. Snimi Brankovo stopalo. Samo da se prvo pohvalim, dobio sam nove Puma patike, svi znate moje prepoznatljive crne Pume. Zato što nije bilo do sad patika za fudbal 48,5 broj i evo sad 48,5 smo nabavili, ali je uporedi sa mojom nogom koja je 4. Gledaj ovaj vozić, znači gledaj ovo. Tvoji sponzori su poslali patike direktno nama, zbog mene. I sad ja moram da ispimpujem 12 svojim patikama. Ako ne ispimpuješ 12, razočarat će se ljudi, skinut će ti patike, znaš? Može. 1, 2, 3, 4. Dobro, rekao si dok je god... Ne, znaš što je dobro? Što si naučio da ne izlaziš van okvira. Si vidio, ostao sam tu. U kavezu si bio i ostao. Dobro, koliko sam ja ispimpuo? 9? Ako pomnožimo sa 6. 1, 2, 3, 1, 0. Ako hoćete da vidite ko je pobedio u ovom izazovu, evo već vidite. Drugi predmet, Branko, možeš da biraš. Ja predlažem nešto što sam samo za tebe kupio. On je ovo samo za mene kupio. Pošto ti dlakave noge, sveska u obliku mojih nogu. I imaš više kose od mene i više brade, pa i sad ovo. Ne, aj što je sveska dlakava, nego što ima slovo B. Ja. B! Čekaj, ima 100%, kupovao sam samo zbog... Ja. Branko, vidi koliko ljubavi ovdje ima, ajde. Ajde. S ovim moram da ispimpujem dobro, znaš? Ispimpovat ćeš 2 i vjerojatno ćeš da se rasečeš. A čemu to odmah ponižavanje? Ko te ponizio? Pa koliko si ispimpovao jastukom? Ali ovdje moraš iz niskog starta da kreneš. Ajde. A ne možeš s ovim da se neko dete je mogla da uči iz te sveske, a ti tu pimpuješ. Ne možeš s ovim da se pimpuje, brate. Koliko? 2 bilo? 2 je bilo. Kako 2? Idemo. 2, 3, 4, 4. Odlično. Kako se pimpuju sveske uopšte, brate? Malo sam je raskupuso. Realno, ide ova sveska uz tebe, brate. Ide, evo čekaj, zato što je slovo B, ti sad hoćeš da išutiraš tako, a? Podsjećate na neko. 4! Ovo je težak zadatak. Ajde. A ta taktika, a ta fora, dobro, ta fora. Idemo na butinice, idemo, čekaj. Evo ga, može još. Ne, ta fora na butinice idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11! Ja ću ovu svesku da zadržim kao suvenir. Odmah ću da je spakujem u svoju torbu i to mi je suvenir za Ameriku. 237 dinara, brate. Miš da su Kinezi jeftini, brate. Znaš koliko koštaju dlake? Tu su ti od prave čubake. Dlake. Čubake? Da. Ko je čubaka? Ozbiljno, ne, stvarno, nemoj da ispadam glup sad, ozbiljno, ko je? A, znam ko je to! Stvarno. Kojim će ovo, ne. 2-0 za mene od ukupno 10 predmeta. Valjda ću da uzmem neki poen. Biraj predmet koji ćeš. Predmet na koji mislim da mogu ti uzmem poene je ovo. A što si uzao četku kad ću ja bukvalno sad da te počistim? Kao dobro, sip, kao, aha, dobro. Šta radim? Čistim Branku u ovom izazovu, a to... Malo, kosu malo namesti. Ja mislim da ovdje imam šanse da pobedim, iskreno. A ne, ovo će klip stvarno da bude odličan ako bude 10-0 za tebe. Stvarno će svi da me isprozivaju u komentarima. Pa i treba. Hajmo. Smo spremni za četkanje, a? Spremni smo, ajde.
1, 2, 3, 4, 5, ma da, 6, ma nema šanse, 6 ne mogu s običnom loptom da ispimpujem, brat. Ali sam se tresno, brate, ovo U šta nikad... si, u neki ćošak? Ne znam u šta sam, brate, ali boli. Smo spremni, Branko? Ajde, 1, 2, 3, 4, 5, dobro. 6 je maksimum bio, a? 6 maksimum, ajde. Nema veze, ovo prvi put vidimo ove predmete. Možda mogu 7, a? Sve je moguće. 1, 2, 3, vidi ga. Kakav debil, Au, nije bilo ovo dobra ideja, znaš? Kakav debil. Bolje sam na grudi prije. Kakav debil, jel moguće da si tišao glavom? Koliko sam imao? 7? Glava 2. Znaš šta bi bilo dobro? Pa i da se važi 2 imao bi 5 svakako. Ajmo, Branko, drugi pokušaj, probaj glavom samo. Mislim da se dobro pimpuje glavom. Pa da umrem, brat. Ajde. Ajmo, probaj glavom, Branko. 2, 3, 4, 5! Za malo! Ovo je baš bilo blizu. Samo malo. Ajde, bežim, ajde. Počistili smo Branka. Sad ja idem prvi. Ali ja ti biram predmet. Ajde. A kako s ovim da pimpujem? Sine moj, poklon za tebe. Brate, ako ti propadne fudbalska karijera u Americi, uvijek možda voziš kamion. Hoćeš da ga polomiš, ja imam svoj. Ovdje možeš 2 samo i da ispimpuješ jer on puca. Kad pukne, nastavljaš tim delom koji je veći. 1. Život! Uf! Šta si bre, kakav si bre ovo predmete uzeo? Šta je ovo? Da li si normalan? Ti hoćeš da me povrediš pred Ameriku? Šta je ovo, ljudi? Druži, nosiš broj 48,5, povredio te kamion plastični. Može. Može. 1, 2. Kakve si ovo predmete našao? Kakvi su ovo predmeti? Ako ispimpuješ više od 2, stvarno ne bre. Neće biti zanimljivo. Kako neće biti zanimljivo? Ne možeš više od 2. Gledaj sad kako se... Čekaj. Gledaj kako pravi kamionđija pimpuje. Ali rekao si, ako se ne ispimpuje većim delom ne važi se, moraš veći deo da juriš ako se raspadne. Nemoj lupaš, pa i manji sam ti računao. Nisam, ne. Smo spremni, Branko? Ajde. Kao 3, kao A. A ovaj njegov kamion je mekši. Ovaj njegov kamion je bolji. Kao on je slučajno uzeo taj kamion za njega. Ovaj njegov kamion je bolji. Ne mogu da verujem. U glupu igru. Ako se pitate kako dolazimo na ideju šta će da se pimpuje, ja odem kod Kineza i šetam se po radnji i šta mi padne pod ruku, to sve. Nije nego ide ovako. Ajde nešto mekano, na primjer najružniju plišanu igračku na svijetu. Najružniju sovu. Brate, ako negde mogu te dobijem u gol. Znaš šta bih volao? Da vidim Maradonu kako ide s igračkom ovako. Ajde, gledao bi baš kod dete. Smo spremni, Branko? Ajde, ti pimpuješ prvi najružnijom sovom. Najružnija sova? A jel pimpujem sovom? Lepo ti stoji ta najružnija igračka. Da, može zajedno da ide. 1, 2, 3, 4, 5, nije 6. A si vidio kako je krilcima zatalasala da pobegne? Poletela i pobegla od tebe, brate. Htjela je da pobegne, brate. Ajmo. Pokušavaš da me ometaš, a? Pokušavaš da me ometaš? 1, 2, 3. Ovo mi je prilika za poen. 6 da pobediš, 5 da bude nerešen. Ajde, može. Ajmo, ajde s ovom, ajde pimpuj s ovom. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Ajde bre, tako je! Idemo! Prvi poen danas. Što bi se reklo prvo pa muško. Prvo pa sova. Ovo je početak velikog preokreta. Šta si zagrlio tu sovu, čoveče? Ne odvajaš se od nje. Jel te podsjeća na mene pa si tužan što idem pa si je zagrlio? Čekaj samo. Ajde uradi ovo. Imate sličnosti. I ona ima kratke ruke i ne bi na golu mogla ništa, brat. Idemo dalje. Idemo dalje, koji ćemo prvi? Ja sam pimpam prvi. Izvini. Izađi! Poleti sova. Baš dobro leti. Sljedeći predmet, Branko. Ja pimpujem prvi. I kakav sam ti našao novčanik. Ako me pobediš u ovaj novčanik, stavljam 100 evra, brat. Okej. Video Origigi za tebe. Ako te pobedim u ovom challenge-u, ja dobijem 100 evra u ovaj novčanik. Da, ali nema šanse da me pobediš. Nema šanse, ali sad ću da grizem. Već vodim 4-1, druže, kasniš, brat. Sad grizem ovako da pobedim. Kasniš, ajmo. Grizi. 1, 2, 3, 4. Dobro. 4, not too bad, not too terrible, brat. Veoma respektabilnih 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, odlično. 10, kačila te pogodio. Kako je on dobar čovek. On mi daje ono što ja nisam brojao. 10 si ispimpao u novčaniku, šta ti je to kad ponoviš čovjeku 100 evra, brate, pimpuje... 1, 2, 3, 4, ne, a kako? Ne može on sa američkom zastavom, znaš šta je problem, ovdje moraš da imaš sreće, jer otpevao. ja ako šutnem ovako, on će da ide ko zna gdje, ovako ako me udari to može, brate. Ja sam otpevao himnu. 2, 3, ma da. Drugi poen. A loš sam s parama uvek bio!
Rekao sam početak velikog preokreta. Ako vidiš, ono košta 180 dinara. 180 dinara za sveću. 180 dinara. Šta je ovo i Kinezi poskupili? Brate, jer sad nakon pimponja moram da odnesem kući da iskoristimo. Ajmo, pa malo kako da mirišeš to preko ovo, plastike? Skini tu plastiku pa miriši. Ako ja pobedim ovo, 4-3 je. Da. Vratio sam se. Ako pobediš ovo. Ti prvi pokušaj. Okej, može. Oje, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kako si 7? A ovo si, jesi vidio, ovo si na brzaka 3 dole ovako. Opa. 7. 7 komada. Ne verujem da ćeš moći više od 7, iskreno. 1, 2, 3, 4, 5. Ne može. Ne može više od 7. Šta je? Šta je? Sad ćeš da vidiš šta je. Čovječe, ajde, oporavi se tu Ajde, sveću. samo ti pimpuj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ma 8 bre! Ma 8! Kako ti nije boleo taj čamac kad si šutno? Zato što imam nove Puma patike, tek kupljene, tek stigle, nove Puma patike. Ajmo! 4-3. 4-3. Sam lepo rekao da je ovo početak jednog velikog preokreta. Dođi da te zasadimo, evo. Ti, pošto se zasadiš na golu i ne mrdaš se, izvoli. Da stanem unutra. Izvoli. Sad ja prvi, ja? Ti pa jok. Ajde, ovo ti je sad veoma bitan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, dobro. 7 iz prve. Respekt. Stvar je u tome što mi ovo prvi put pred kamerama radimo, nema nikakvog pokušaja pred toga i ono. Tek su kupljeni šta predmeti. si snimi, snimilo se, to je to. Ajmo, drugi pokušaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Kačio sam 14. Bravo, Branko. 14. Odlično. Svako. Znaš šta je problem? Možda mi se natakari na nogu ovako. Ajde, prvi pokušaj, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, ma da. Kako si 14 ispim po ovim, bre? Ne možeš da pobediš, 2, 3, 4, 5, nemoj, molim te, 5, 6, 7, ma da. Vidi ovo, sa 4-0 na 4-4. Naučili smo da brojimo, bravo! Kako sam te, ovo su mind games, Saksija može tamo ispred gola, nemoj da imaš pritisak, jer ti ako izgubiš ovu rundu ti ne možeš da pobediš, možeš samo nerešeno da izvučeš. Nemoj da imaš pritisak, nemoj pritisak da imaš nikakav pritisak. Samo bez pritisak. Kakav pritisak, čovječe, ja sam lagan kad sam čuo da ideš u Ameriku, znaš koliko mi je laknulo sve. Ajmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne, 8, 9, 11, 12, 13, bože. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro, 13. Ja rekao dobro 13, šta je tu dobro, kako ja 14? Ma da ja sam 14 sa Saksijom. Ajmo, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, izašao! Nisam bila ni noga tu, nisam izašao. Izašao napalje! Au, za malo. Idemo! Kaže, nisam, što se on okreće, čim je otišao 15 metara, on kao, ali nisam, vidi, noga mi je tu. Pa je li to po pravilima, ja smijem ovako? Ti smiješ tako, ali stvari u tome što ti ovo otišao 300 na... Ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Kako je? Kako? Idemo! Kako? Čim si pomenuo 100 evra, ja pimpujem ko lud, alo. Da li je moguće ovo? Ajde, umorio sam se. Klupko! Vidio, ne mogu ni klupko da uvatim. Glupko. Hajde. A stvarno si se ovo zapremite što te podsjećaju na mene, glupko. Glupko. Nisi ovo očekivao, a? Te bra! Početak Brankove nedelje, da li odmah počinjem sa pobedom u challenge-u? Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 31. 31. 31! Šta je ovo, ljudi? 31 u finalnoj rundi! Šta je ovo? Šta se desilo? Ajde. Postao sam Branko freestyle. Ajmo. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobro, ne treba mi više. 31. Ako to pređeš, svaka čast. Ozbiljan pritisak sad, Branko. 5, 6, 7, 10. Tako je! Da li se smeši pobjeda u challenge-u? Početak Brankove nedelje počinjem pobjedom, to bi mi se veoma svidelo. Moram 31 da bi bilo nerešeno, minimum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne sviđa mi se ovo 11, 12, 13, 14. 17, ne sviđa mi se ovo 19, 20, ne sviđa mi se 21, 22, 23, 24, ne sviđa mi se 25, 26, 27, 28,
30, 31, 32, bravo. Da li je moguće da u posljednjem pokušaju on mene pobedi? Ajmo! Ti nađeš jedan predmet, ja nađem drugi i pimpujemo ja tvojim, ti mojim, da. Okej. Ne, soba ili? Soba, da. I obojica smo našli po jedan predmet. 3, 4, sad! Joj, čak ispade mi lopta. Ja sam izabrao sentimentalnu vrednost moje crne Puma patike, prve patike koje sam dobio od Pume. Ja sam odabrao ono što ću Branku da poklonim, da ti se nađe kad ti budeš otišao na more, neki Havaji, ovo ono. Ja sam već bio na moru. Da možeš da igraš. Čekaj, a idemo ti patika, ja patika? Da, i onda ti lopta Ja lopta, je... ti lopta, okej. I čekaj, šta ako bude opet 1-1? Pa ništa, onda nek dođu sutra. Nek dođu sutra. Ajde. Vezao sam tvoju crnu Puma patiku. Ajmo. Kako se patika pimpuje uopšte? Pa da, ali nisam navikao da pimpujem ovolikim patikama. Gle, odnosno moju glavu. Ti mene da zgađaš, brate, zgađao bi mi cijelu glavu, brate. Gle, molim te. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bilo je 6, moram priznam. 1, 2, 3, 4, ništa, dobro, 6. Znaš da me, udarila me i u koleno ovo i u ruku ovde. Znači, to je ovolika razlika. 1, 2, pogodila me 4, 5, 6, 7, to je to. Jesi 7, nemoj da zezaš, bilo je 7. To je 1-0 za mene. Bilo je, ali ne. Nemoj da zezaš. Moje crne Puma patike, sentimentalna vrednost, donela mi je prvi bod. Kako ga je, znači slučajno ga udarilo u glavu. Eto koliko je to patika, ljudi moji. Eto koliko je to patika. Ja je pimpujem nogama, ona me u glavu udara. Ajde, znači ja prvi sad, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ova je zeznuta, brate. 6 si ovim ispimpovo, 7 si ispimpovo, pa ti šofnom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Čekaj, mora pocenim koliko... Supervizor da superviziram. Ne, ovo početak ili ne? Ne važi se ovo? Ovo je bila probna, jel da? A druže, mogu do sutra da probam. Moguće nisi ispimpovo više od 9. Mogu, beži mi ta, brate. Ovo ti beži. A moraš malo lakšu nogu da imaš. Gle ovo, Branko, me sprdaš ti. Dobro, opet nerešeno. Moram reći da opet nerešeno. Šta ćemo sada? Pobednika će odlučiti finalni predmet. Finalni predmet, Branko. Pilates lopta. Ko pobedi, pobedio je. Velika lopta za velikog čoveka poput tebe. Papir, kamen, makaze. Ti ideš prvi. Pa pobedio si. Pa ti si pobedio, znači ideš prvi. Branko! Branko! Ovo mi se ne sviđa. 1, 2, 3, 4, dobro. 4. Ali ne smijem da se radujem. Znaš zbog čega? Zato što prošli put si isto tako krenuo nešto loše pa si ispimpovao žardinjerom 14. Žardinjerom? Čuj, žardinjera. Saksija. Izvini. Ajmo, Branko! 1, 2, 3, 4, 5. 5! Čekaj, krenut ću odavde. Aha, mislim da ti to pamet. 1, 2, mada, 3, 4, mada, 5, 6, mada. Bravo. Tako je! Bravo, Đom. Spasio je 100 evrića. Spasio je 100 evrića, spasio je svoj ponos kao osoba koja zna da pimpuje random predmete, jer mene kad ljudi vide u radu, oni izvade neki random predmet, daju mi i kažu ispimpuj kralju. Ne, znaš gde sam izgubio? Ja ispimpujem ključevima od stana. Izgubio sam na onom glupku. Branko. Odličan prvi. Odličan prvi challenge u ovoj Brankovoj nedelji. Vi ako želite da vidite još klipova u Brankovoj nedelji, obavezno se subscribeujte jer vas svakog dana u 11:00 očekuju novi klipovi. Ove nedelje samo sa Brankom, znači od ponedjeljka do nedelje. Jer to je Brankova nedelja. I samo ja i ponekad golman. Ponekad golman, zato što nam treba da se to takmičimo. Šta je ovo bilo? Ne znam. Šta je ovo bilo? Znaš ono kao košarkaški prekršaj. Ne znam, ajde. Ovo mi se...